da mi stolicu, ja radim sa draga, rebi. Ko Tito. Ko Jovanka. Ja nisam ni zamišljala niti. Šta? Ja. Šta to? Šta nisi zamišljala? Da ti mi ovako obiti. Ja, da pogledaj ti. Spusti malo dimije, vide ti se noge. Pa ja. Zato su noge. Nera bi ja malo svoje kone, svoje... Ćemo zapjevat. Ne, ne zna napjevat. Ozbiljno. Nema, Boga mi, nema, malo, nema. Tamo komšije imaju krave. Nema, Ana. Sam snimao, di? Da. Sam snimao. Di? Tamo. Pa namo. Ja. Kod djeda. A ima ono onda. Ja, kod djeda. Ja namo, Ana, na kraju za mene sela, još jedna kuća. Vim da je otići. U Zenicu pa ovako malo prohodat. Pa nisam na pijeću otišla od korone. Znači, ima je ovamo kuća. Ja. E, šta je povarala ne ljudi. Bio, kupila na u ono što je rekla na telefonu će obort. Ja, kupila neki dan tu bašću. Aha. Pa kaže neke uz moje, pa ću kaže barem očistiti. A koje je njeno? Jedna kuća, ne znam. Ja. I ovo je gore uzdjela. Ja. Teiba! O, Teiba! Vidi sad s prošle volce. Koze, e, što drži ona? Da nije i otirala koze. I moram da je i otirala. Evo sunca. Ja. Pa ja ti si rekao, bit će sunca. A vidi ga, jes rodio bio. Dude, hej! Yeah. Yeah. Koji je bio, crni ili bijeli? Bio on i šareni, onako šarkast. Aha. Ja. Ovo nije šarko. Uh-huh. E, jesi ozdravio? Bio je kada bolestan. Teiba! Ljubim joj. Moram da je otišao u mene. I sad ćemo biti, ako ne vratit ćemo se. Ajde. Vidi, Cuko, vidi. Ja. I trpaš brez vizi. Da se razvolio, ali... He, nema obuće. Ima. Ima. Ćemo nazvati. Ptišce pjeva. Pjeva je ptišce, čuje se. Evo Taibe. Evo Taibe. Salam. Ima jedem. Uj. Jedeš. Ja. Podnevna. Pa mi došli malo s tobom napravo muhabetimo da vidimo šta si ti ovo borila, šta si kupila, šta se širiš. Znači ima biznisa i ovdje na selu, nije samo u gradu. Ne ti nama ovdje u suncu je malo što da sjednemo. Hajde nek žena jede i sačkat će. Hajde nek neće. Ovdje stolicu. Vidi jesi tu nije rodila cvijeće. Može, hajde ako ćeš, na šta sjest? Mano sam nikad išla s tovo, jebo. U nje osunčano možda vodi. Ne, ma jeste na nondek. Šta je? Ama nisi vjerovala da ćemo doći. E, neke, zato smo došli, nije htjela doći. Nije vjerovala, kaže, nije vjerovala. Nije, šta je ona utirala i koze? Pa ja, vidim na. Bila istrala, pa neće, neće. E, rekao je otirala. Ama nije sveže. Ma nije, neće. Neće eto Rabija, ti si najstarija. Ja sjeti. Pam tebi. Selam Alek. Alekum selam. Taiba. Taiba. A prijezme?
Vujčinović. Aha, pa ne znam neko Čoloman, Vujčinović, ima ovdje prezmena. Ima, ima. Eto, trešnjeva glava. Jako sila jest. Nije mi prvi put. Buka mi. Pa on je oborile, bo na neke da si došao, ni s nama si mogla jest. Sad ja komentaršim, Dud je rodio, na njemu je roda. Jesi, bio rodio, ja. Ma ne ima, ovdje bio nam pa smeta, uzela je ovo ovdje bašće malo. Ja. Pa, hajde onaj, posjećamo, hoćemo ovu vuča sve. A piže, daba i ćemo posadio onda mladu. A mediju s sobom bašćinu, jel? Aha, sve je ovo naša ovdje. I sad si nju uzela. Ja. Pošto zemlja ovdje, jel tajna? To nije 3000. Koliko? Pa eto samo ovdje ovo... Pa koliko, mislim, površine, eto, imao dulom? Pa ne, pa ne znam. Evo prema ovoj štali, evo ti je ograđeno. I prema ovo je jedna gore, ona zadnja ograda, nema puno. I ovaj, ovaj kamen dole? Ne, ovo u mene djeve je bila velika kuća, one stare, uzu prije, ima možda jedno 10 godina. I ovu štalu od jednog za 9000. Da. I mi smo ovo, on je razvalio, skoro djeca moja ovdje ovo... A i ti nisi puno platila, čini mi se. Put. Proširite. Pa haj, ja uz nas, nema zarase, negdje što raste nam. Ja, a ne održava niko? Ja, niko ne održava, je onu zenicu ovaj što smo uzeli ovdje, roditeljom pomrli. I mi se hajda uzmem ja. Hoće se pobit, neće. Neće, neće to naša maca ići. Aha, eto si. Kućni ran. Aha. Da ja znam, kada čeka neće napasti jedno drugo. Neće, kak ne pametan. Ej, jel odrabiju? Pa dobro je. Ja vidim, vidjetam. Mm-hmm. Pravija te nahvali, prijedna kaže žena, radi, spomenu mi znači i tu. Yes. Što se kaže, pa nije, eto kako nazvati, nije to stoka, jel da to... Ja, ima koza, dvije koze i jarenica milanska. I sad sam eto pustila, oni ima mi troje na flašu, dvije se otroljile. Pa na flašu i neće od mene, jedve smo ja i Nedim utjeli ovaj stariji mi sin. Je, ja sam počekala da mi stolicu, jer ja sam Nedim. Draga, radi. Ko Tito. Ko Jovanka. Ja, nisam mi zamišljala neće. Šta? Ja. Šta to? Šta nisi zamišljala? Da ti mi ovako obiti. Ja, da pogledaj ti. Spusti malo dimije, vidi ti se noge. A je, da moraj. Pa ja. Zato su noge. Ramija, da ja te zadnijem kameru. Ti kao već sjediš. Ja. Ovdje sjedi ti. Neću, bogam kaki. Ja sam malo prije rekao tebi da malo noge, rekao ugrije. Ja. Pa ja. Zaspale mi noge kod Ramije. E, i šta si mu spremala? Svirali i ispjevali. De. Pa ti jedna ta mamena nazva, ona ne zna malo je. On zvao, nije sam mogao na jednim visoku, vidiš šta je se. I dođem ovdje, hađija i punda i pomogne, hađija i rizomu. Dobro ste, znači oborili, ja. Niste ni na strana što. Strana ima i struja, pa smo morali sve 100%. Ja, vidi se u komadima. Aha. Da. Pa sad kad dođe nekove grane, pomalo vući ova drva, pa ćemo onda sve ovo čitavo ljeto jedno po jedno. Može se Dud ložiti, može. Može se loži Dud, jel da? Sve se loži kod nas. Ja to ništa ne, sam neke drvo. Zgorit će zimus. Maš pura i grijanje. Eto sad kad si već tako ispomenula, moram ja pitati. Doma se moram loži, ovaj, drvo mi nemam što reći, znači vidi se da si mlađa od Rabije. Šta se radi na selu, kako život na selu? Sve. Ja sve radim, muški i ženski posao. Ozbiljno. Bugam. Ma ima ona. Postala mlada udovca s djecom i priuzela posao. Koliko već dugo si udovica? 95. je poginut u 7. mjesec na kraju rata. Pa ti stvarno, znači 30 godina gotovo. Ima 30. 29. Ja, sad će biti u 7. mjesecu. 29. 9. Ja. 30 gotovo godina, znači i otac i majka. Sve, i... sve. Radi muške poslove. Koliko si imala godina kad si... 29. A djeca mala onda bila? Pa bila mi ova starija 11 godina, ovaj stariji 9, a onaj najmlađi 4,5 godina. Valjalo je to od hrant, dosta je samo to reći. Biti otac radila i mat. Radila je to, držala i krave, junad, klala, borila se. Školu im dala, radi sada, ovaj mi šumar završio u Sarajevu, pa je 3 godine radio i napusti, sad je, ide u Sarajevo na onaj kontrol. Da. Bacilo ga tam Gračanicu i bilo ga stra, tamo nije baš narod ono. A ovaj mi radio, Nedim, stari, on je za vozača to završio, u svašta je nešto polagu.
Snašla se djeca, snalazila se. I radio mi u kape domu i on sad napustio, nema reksinički. Ozbiljno. Ja. Šta je tu? Ma eto, 17 godina možda staža. Da, sad je evo... Ja, ona neka sitna. A to neka mala sitna, aha. Tačno, nisam prepoznao. Ovo je sad opet to radi. Aha. Ja. O to sam ja donela od seste iz Lučana. Uglavnom, ja. Djeca, dobro, zdravo. Jo. Pa je se zapamtilo šta djece? Unučari, brakova. Imam od kćerke dvojice, imam i unuče 22 godine. Evo kuća kad kreneš niz Luke, dole di kad su kuće, ona zelena, tude mi je kćerka. Dole prema... Babinu dole. Ja, eto na Babinu, dole je trgovina ona. Ja, i... sam gura u neku kuće, kad se krene, ja kad kreneš s nama. U rijeku, da. A maša. To mi je ovaj muški kupio. A vidi, evo kako se hoće, znači sa 29 godina. To se desilo i evo 29 godina kasnije. Ja. Koji je bio teži dio života? Ti prvi 29 u drugih? Pa drugi. Sad ovi, na primjer. Ja. Nisam ja dugo, 14 godina bila sa čovjekom, kad su djeca u to, kad je poginuo. Mlada sam se ja udala u 17. godini. Pa ja pođu pita, ja šut izračuno i drugačije u glavu. Ne, ja sam drugo, za 14 godina sam, nije baš bilo 14 puni, 13 i još nekoliko mjeseci. Da? Sa njim živjela, troj izrudila, on poginuo. Baš si mlada bila. Ja. A iz kojeg si mjesta rodom? Gore, Seoci, Vrpolje. Seoci, Brpolje. Nisam, čini mi se, ja bio tu. Nisam. Pratim ja vas. Pratim ja sve. Ja kad u dani, kad radim, kad na večer, ja sve pregledam. Snimanje, tata, bradu. Vera, bijamo vam od svoje kone, svoje... Ne znam da pjeva. Sad sam gledao. Ja, kad smo išli neđa na otvorenje. Pitam ja tebe, ko ti ovo, ja mislim kćerka? Jeste ovako kćerka. Jaramca. Dobro. Stara. Pa jeste razke, od ugodnjama, koliko rabija, 20 godina razke. Pa meni je to sad, nastala mi 60-ta. A rabiji, sad će 80. Ja, 12. mjesecu. Pa dobro, ja to izračunam na brzinu. Jo. Inače, moja matematika je... Pa eto. Mora mi biti mati. Ja, istina. I ovdje kad pogledaš ti svoju kćerku i tvoju razliku. Jo. Pa moju ne dimi, ona je 83. Nju je 43 godine. Sad će biti možda 43. Ko me ne dimi? Jo. Svi ili kako vrijeme provodi? Ja. Pa zato unuku je 22. Pa jo, 22. Pa i ona u 17. To isto udala se. Ja, i ona je mlada. Dobro, a dobro, Bože moj. U mene su oma noge zabude. Glavni je kad je fin život, nije kasno, nije mislim ni mlado, hajde. Hoćeš stolicu da ti donesem? Ja donesem stolicu. Svaki dan ovako morat ću pit one tablete. Koji? One zelene, one što ono da. Moji godine su. Jel Rabija nam najstarija sad ovdje? Nisam ja. Od žena? Za mojom. Ja. One je sad sve krva, one je sad što sam ti pokazivala. Dobro. I ovdje ne, sve krva. Ona ima 80. Jo. Ili jedna, ili dvije. Koliko? Ja. A Rabija, da, te vidi, nisam te upitao kad sam bio nas samo. Nisam pitao uopšte u stvari. Ma devi ti imao kada? Nego mi sad naupade, kad smo mi sad dolazili, kad sam ispričala malo ovu priču, kaže, pa mi upade da te pita, Rabija, jel ti više voliš aman društvo i žene koje ovako znaju i ono odbrusiti, odgovoriti, ili voliš ono nešto šuti? Ne volim nešto šuti. Sad ja to... Ja volim... Kako kažu, ko šuti, oni muti. Ja volim i sa mlađima, i sa starijima, i sa svima. Ja više volim sa starijima. A znaš zašto ja o nju pitam? Zato što mi je rekla kako ste se znali porečkat, kako ste znali zaoštrit. Ne, ja malo na nju zagavim. Ja, nije to ništa. Kao ja sam, kaže, na nju, ona na mene. Dođe svakta, ja svakom. S djecom zakačiš se malo, ne? Jest. Jedna s drugoj ništa. Mi se ne svađamo jedno, ako je mi nešto nejasno, ja njoj, ona se malo naljuti. Lazit će ti ručak. Kakav?
To si pošla jest. Mo hojbu, nabiži, ja mogu svašta. Ne, babka, ne. Čekaj, zato ona to govori. Imam sam hljebu. Ona je mušterija možda. Šta si ti spremila? A? Ma nisam ništa. De. Neće kazati. Neće kaže. Nismo ni snimali sve. De, nismo ni snimali sve, ja. Jesmo je dio, nismo sve. A Boga mi moram reći, Rabija je dočekna. Jis, što se tiče toga, je stvarno. Ja sam prošli put došao, što bi rekla, ono, poranio. Ona je za svakom tako kad se dođe. Yeah. Jeste, je se potrudila. Yes. Stvarno, i bila su, bili su Unko i Meša. Boga mi su dobro. Pjevali smo, igrali smo. Ja ima štapa. Jo, izbriši nešto. Nema neko štapa, ne igra bez štapa. Luka ona se mora napolje, ne smijem, znaš. Ne smijem radi, mora me, ja se odavrajem. Ja, ma treba imam štap nekaj radi zmije. Ja su mi prljave papuče kao kad uštavim. Pa da ne snimam ja dole, pa ne vidi se ništa. Ne snimam noge. Ništa, ne vidi se od sluta. Ajde, ako vidi. Ja. Ovo je radnički. Ja. E, baš imala sam te volju uživo, vidite. Ja. A nisi tija priču tamo. Pa sad kaže, ne mogu rebi ja, oni hoće, ne idim se. Nije mogu ostaviti žena u poslu. Ja, i onda morali pomagati, izahra izlazila špak, pa morali joj ti. A ja se nisam njoj najavio kod tebe. Pa ja. Onaj, ja sam rekla zvati. Ispekla Injmar, onda i kafu ispekla. Kad ti dođe. Skuvala je bilo da sam, pozitiv se, ovdje je... Evo i uštali ovdje. A tamo u onoj, a i ono je znači tvoja štala? I ovo, i ovo je naša štala. Maša, u tebe, ti si... I ovo, eno ima Igore štalo, skoro smo ja nedim isto gore ograđivali. Ajde gore, dole, na putu. Na šta? Dojdi ti nama, bi godirac, pa na doć. Ti se raširila ovdje. Jesmo, jesmo. Ti si ovdje dobro. Isto, dobro se rešilo. Hoćemo reko do njih da vidimo Pućem. Šta ima, kakve. Pućemo. Reče li? Udavice se bona u njoj mati. Ogrlica, uska. Ogrlica, to njemu armija. Evo i Mrki, slušaj, ovdje. Ja. Ma bolest nam je bio dva dana. Šta mu je? Dobro, neki nizu tablete. Pa valjda je stomaga bolio. A pojeo nešto? Ne znam. Ima, kad izlazimo gore na njivu, kupa se i u vodi, valjda debel. Zagrije se. Kaže, Rabija, nema više u selu, gotovo ni krave. Koliki nema. Bo drage lepotice, gdje ima svijetu. Sada sam ja njima zatvorila. Išibala sam i, one male. Noma, ne daju se utirat, moja Rabija. Ne daju se utirat, navadili se. Pa nije tri, a te razmi, samo tri imaš. Ja, tri. Puno. Tri, ove dvije su mi stare, uzela sam, ima eto 4 godine. Ova mi je lanska jarnica od ove. A ima je ovam i u ovim sanducima sve. Ovo je odvojila, ona mi je otroljila se. Od ta rogulja i ova, od ove sam jedno prodala. I je sad našla što ove troje dajem njezno, onaj, žao mi je podguliše, onda izmrša mi koza. I ja nju pomuzem i danim flašu i napravim eno da nisu mi sve tile ne pot. Radanja, jesi li? Koliko dajemo jekava? Pa eto, računala sam možda jedno na tri obroka muzem ujutro na podne i na večer, jedno blizu 4 litra. Mašala. Eto, evo vi flaš ovako nalijem, ja, ali hranim, ja hranim. Dobre su ova pogotovo. Prošle godine mi je 4, ja sam imala volju, Boga mi da mi dođe, ja sam govorila da mi, je, da mi ko dojde da i snime 4, 2 puta, eto, potroje 2 godine, i prošle godine 4, i prve godine 2. Gleda kao da te razumije. Mo, one su pametne, one bez mene neće nikdo. Kako, nage igla, okoli ono. Jo. Pa ne, samo što nije pitao gdje su mi djeca. Pa, ja njari su. Da u Zenicu krenem pješe i one bi za mnu. Petko Cuko, znači pametno. Jo, one su pametne. A ono, znači tamo je njih. Ovo je njezni prvo naplašiš. O, vidi, vidi Maša, vidi. Ma drage, ljepote mu, evo su moje hurme. Pa vidi moji hurmi, bolan, vidiš ti. Jesu, o, draga, ali sad ste dobile prut, išibala sam i. Ne daju se utirat mi. Ima koja smokva? Ko... Ima, pa tliđani, ovo su moji hurme. Ona te gura, glava hurme. Aha, mo tu je vidi. Pametna životinja. O, dragi, ovo je moj brko. Muška, ovo dvoje ženski, aha. A vi kako mi boja drugačija? A ovako su mi sve četvero bili prošle godine, sve ovako, nisi mogu ražati od koji si. Aha. O, draga, ljeputa. Šta je bilo? Koga? Oni da, nako uvehnu, što nam nisi pravila stalača? Pa biže, bilo mi u Nedime, dole u njivi, hoću kozama, ja rišem. Nema gotove, Rebija, one su prezimile u njivi mi. To svi ja rade.
Jo, troje, odovi tamo. U drogi, ljepa tamo. Kako ova nema rogova? Aha, ova je dvih, ista mat. Ovo je žensko, ovo mi je muško i ova ženska. Pa juče nedim mi veli, kaže, hoće ovaj što sam kupila od njega koze, ovu jednu od mrke. Tio kaže, odbijela, ali ja prodala dvi dole. Pa ćemo ovu. Hoće ona što sam kupila da jednu u nama. Ja, tam je dobra isto jarenica. I prošle sam ja godine imala i zakoljemo je u jesen. Aha. O, drage ljepote! O, ljepoto! Ko te snima? Kad ja nju... Ja, bit će mušteri! Ja nju odutim! Bit će mušteri, ja zakupim! Ništa, a ti ako želiš i oglas, samo broj svoj izdiktiraj. Samo izdiktiraj broj da... To ja se radi sebe, bila. Najviše radi sebe. Rabija kad uzeva telefon da okrene tvoj broj, rekao Rabija moram isjeći, rekao ne smijem ostaviti ako broj naglas. Aj, ajde mola. Znači ako još... A sad... U mene sam kućni. Kućni ona iz ova. Ja nemam ono. Ja sam kućni. Ne zove kuću. Ti ne nabaviš. Neću, Boga mi. A ništa. Na šta sam rekla? Sam neki izbriši. Ja sam rekla ako nabavim onaj što se tipka, udaću se onda. Ali oni što se samara. Hajrija što je rekla. Ja. Kada kaže? Hajrija iz povora. Ja. Kaže oni što se samara. Hvala. Hajrija nije šimso. Imam ja posla. Ja volim na svoju njivu otići, nekak šamarati. Vidi, nemojte meni zamjeriti, znaš kako, ono, živimo u takvom području. Ja. Ovaj, sad kad vidi neko i vrijedna žena, pa nemojte sad zamjeriti, moram naglasiti, znači, pa udovica, pa sama, pa... Pa, Boga mi zemlja, kuća, mogla bi, da mi ne objavljujemo broja. Da mi onda ne objavljujemo broja. Ja sam se izborila i ne žalim. Ja za svoju djecu ne žalim. Amin, svaka tebi čast. Ja moram pohvaliti ovo što vidim. Što radim, ja ne žalim za svoju djecu. Ja kažem, sutra kad bi umrla, ne žalim što sam tjedata vidjela i za njihari da im ostavim. Skučila pazi, i sve. Pazi, ostala si mlada, a odlučila se na ostaneš tu i za djecu, mogla si ti otići. Pa ja imam stan 20 godina, nikad ni pomislite. Znači, mogla je otići. Mogla je ona otići ovdje, izradi svoje mladosti, otići. Imala dole, eto mi. 20 godina u crpicama uzela za pare. Ali nisam tila. I radi djece i muške da mi se... Odgojila je ovdje pametno, to zna svak, i školala, i radim, evo ovaj pogotovo stariji, on radi, nemamo para u tišnjevoj glavi što imaju djecu i ušu na džum. Aha, je znam, učio se kad smo išli. Ja, i sad kaže, ne žalim što radi, i danas dan ja radim, nije meni mrsko, ja volim otići na njevo, pa znam kupat. Nego selo. Šta očutiš je? Očutim je, zavite. On mala, kako, mala, ma, kako na ti njeru? Svaka. Tepa im, jo. Ja tepa. Evo reka, te ima sam svi. Ja, tepa. I to sam imala jaja, sam imala, čitav ovaj red s djecom sam. I krave, i junad, i janjad ranila, nema šta nisam. Pošao sam te pitat, zašto ovaj... Kod tebe nema krave sada? Ne mogu, ne da mi ni ovaj muški, ne mogu i oni onda rade, onda k na mene sve, onda više se i kosi, a ja kozama 2-3 metra sjena, imamo mi svoju kosilicu, ja sam prva uzela ovdje kosilicu, radi djeta da mi kosi, žao mi kosom da imamo mene dosta i zemlje u svekra mi bilo. Da, da. I sve povoljno s traktorom, s kosilicom i sve sam držala, junad ranila, uz kravu i klala, prodavali miso. Janja, dvaku kad mu uzem, potroje po četvero zimusja. Ti miška gala ispečano koje jedno, a ja mi jesam lijep. Ne mogu, najsak. Ovo samo jedno razonodu da ne mogu ujutro, najgore mi je ujutro. Kad ustanem, sam se okrećem po kući. Ovako kad dojdem ovdje se ispričam, onda svoj posao i tako. Ja, nije sama. Ja, ne mogu. Žami i djece. Nije sama. Ja. Šta kažeš, Rabija, meso kad ispeče? O, nema ljepšeg mesa. Jo. Ja ona što ispeče, tako se razume. Ja, u mene je sin ovaj fino zna. A ja, ona meni ovako donese ili ja kupim od nje, pa... A ješ, brate, razlika od drugih, pa Rabija, ja hranim. Ne meneš ti...
Ako niješ ni kruša, ni sve. Pa sam ja njemu, rekao, nema bolji koza u selu. Pa ja sam i une jedne godine odranila 370 kila mesa. To nema, nije ni džama bilo. A tela što mi jedna krava otelila 52 dana, a apčo mi zaklo. Kad je opisio tamo u Bašću, to isto i une 100 kila čistog mesa. Ali joj igrao. Ali ono kad kažeš najbolje, ono kad čovjek zna od koga je, gdje, odakle je došlo. Kaže, ona poskoči i omoči. Ja, meni nije mjesto. Tako je. Sad u 5 sati, u 4 ako treba, ja sam za posao uvijek spremna. Aferi. Ja evo sa ovim muškim, ovim starijim, on je stvarno mi pod ruku. Mi kad radimo, mi... Niti se čujemo, niti galamimo, ništa. Eto ga, eto ga. Odi njega, odi makar ljepotana mi snimi. Eto, ljepotana Bog snimi pa nek sve nas izbriši. Eto. Ako će tu s tobom kadar, evo Bojru. A ja ne mogu. Nikoga. Sad je samo ga malo. Nemoj vikati. Neću, eto snimim. Ajde. Nećeš ni, samo ništa. Vjeruj da smo evo pri kraju što se kaže, baš smo zakužili priču. Ajde, hvala ti, nek si došao. Evo, hvala, kaže, ja i sin, kaže, kad primim rad, kaže, nema tu ni priče, ni svađe, samo se kaže radi. Mi nema u nas toga. Radi se. I mora se raditi. Aj, sjede danas čitav dan, jedu ti svađe po kući. Da. Ovako sustanemo, jedemo i lezi. Drugačije ovdje, i kad čovjek ima obavezu, nema kad razmišljati o osvađi. Ja ovako prije reci svojima, ja kad je zima, ja sam bolesna. Umre ova starija sestra što je na puci. A ljeto, ja sam zdrava, odem na njivu, odem sve. Zimi, sam po kući misliš. Znači, ono što je davno meni jedan djel rekao, znači ležanje je bolest, zdravlje je rad. Ovaj meni rekne, ja ne znam, kaže, kako ti izdržiš, pa niko me ne teraj. On se meni čudi, kaže, kako ti, kaže, izdržiš, ja ne mogu više, pa to ja znam. Allah dao zdravlja, eto. A, veli. Pa ja. Ja, imam volju, eto, to je volja. Volja. Za posao i to je. Ja danas, kad bi čitav dan, ja samo onda gledam šta ću sebi, da sjedim samo u uči. Nađeš sebi eto posao, imaš i to je. Mora se raditi. Da se vrijeme. Ko radi? Pa evo sad, prvo što sam rekao, kad smo došli, kad smo čuli da je oborila dud, zato što je kupljen komad zemlje. Ja se malo našao, rekao, Maša, rekao, ovdje i na selu ima da se šire ljudi. Ne samo u gradu da se grabi zemlja. Znači, nego posu da se šire. Znači, hvala Bog kad ima i toga na selu još negdje. Ja, da nema da propada. Ne, opet to ovdje kod nas radi. Narod radi još. To je Simono nije ni od selu, ali eto radi. Lijepo je čuti i vidjeti, evo i zapamti. Rabija, šta kažeš tam za kozu? Kaže, ista krava. Jo, ona bijela, nisi ona je ležala. Nek si sad vidio, a ja. Aha. To ja. Jo. Ađari. Pa dobro. Palutko. Ko je došao? Ležala, pa mi se tragi. Njeno dvoje. Aha, troje i ona bila, jedno sam prodala, ovo je oboje muški ustavljeno. Znači troje od ove prve, troje od nje i od ove dvoje. Maša, znači osmero od tri koze. I to zvijetano bijelo. A prošle godine ta četvara dana. Rekla je i preko gdje sam bio, joo. A ti ove godine Maša, od ove prve. Jesu dobro, ja. Jesu dobro. Ma da budu živi i zdravi, da i jedno kaže ako je dobro i... O drage ljepote moje, ko vas snima, dragije, da ste došli dok sam bil napolju. Ovo je ona prišla meni nara, išla ja tamo. Šta je bilo, Amanja je polenula. Ti, prilažu. Ja, i one su meni prišle tamo do nara. Amanja je polenula, ili kažeš da nije stegla? Gleda, interesantno. Da tegne, vidi. Očeru. A ja nešto mi gaj. Da jeca nije gore od granu. Očeru. Ej, balula. Možda je se grano gure kad su nogu. Jest, dok mi nije. Mi nije činio se bilo oko kad sam ušao za to. Očero. A ja, možda je. Da se nije. Očero. Nije upahnula, ba. Možda je tude od te grane da nije.
Čekaj, evo da sklonim svjetlo, nije svjetlo. E, pa trebaš i neka grijeva. Nije svjetlo. Hoće. Ma samo kod nas se nije upahnula jer kad sam ušao čini se da je bilo oko u redu. Ma nije obzorniralo. Možda nam i giju. Dok je još ozbiljno. Gleda. Hoće mi, o dragi Lutko. O, Lutko, neće te više izlaziti. Gotovo je, zima. Proveri koju onu ronaku. Rabija kad je nazvala... Ovo probrat ću ti, draga, bilo ukes ja istresla. Rabija kad je nazvala, čuo sam za dud. Aha. Da se obara. Ali kad smo sad išli od ta, konta rekao da nije snijeg oborio jer u Rabije je polomilo višnju, vidio sam. Pa nije bio, malo ga je snijeg. Nije onda višta slomilo. Nije. Kaže, bio veliki snijeg. A je. Išla sam možda... ja ono jutro čizme obukla i otak strisla i ujeli. I ono za noć, jel? Je, za noć. Pa ja. A težak, vjerovatno. Težak, mokar snijeg, sad lis, pogotovo. Da, pa kod nje, kad sam vidio slomljenu višnju, kaže, jel snijeg. Snijeg je to ono. Eto nije, ja sam mislila da će dosta polume, ali nije polume. Dobro, dobro je ovo Maša. Ma bilo tude igruće. Bila loza. Ostaće loza sigurno ako ne iščupaju. Neće, izvadit će se. Aha. Ništa, pa iba. Hvala ti. Nema na čemu. Svi živa i zdrava. Amin, brate. Eto, još malo upozna ovdje što se kaže ljudi u trešnjivoj glavi. Med me u ruka. Vidimo se. Ne okrećem kameru, pošto nećeš. A sad ja neću ulaziti razloge. Ništa, Allah emanet. Se živi i zdravi, puno amin, sreće. Amin, i vama sretno. A ako otko izleti četvorka, vi opet zovite. Do. Ja ću, amin. Ja ću doletiti. Reci, Rabija. Kažem njoj, ne mogu ni izaći sad dok ne... Pa mora najprije grane sasjeć, pa mora onda. To poraz, ja. Čao, Mrki. Pa neka vucem, nešto malo. Dobro. Ništa ne skače. Ja. Idemo, Rabija. Nemoj čuj, Rabija. Snijega, iče snijega. Ajde, Allah, malo. Da ne zaboravimo još na kraju napomenuti da ova, kao i mnoge druge, odnosno bolje rečeno, sve naše priče možete pogledati na našem YouTube kanalu tatabrada.tv, gdje svakoga dana imate premijerna prikazivanja svih novih priča. Da, premijerna, prije nego što se prikažu na TV kanalu. Dakle, šta čekate? U dva klika možete nas zapratiti, dati podršku i uključiti da vam svakoga dana stižu svježe obavijesti svake naše nove priče. Nigdje drugo nego Tata Brada TV.